Baš izgleda da smaram sad malo ovdje. Boli te kurac u dupe. A boli. Šta? Šta se radi? Čekaj. Prvi put da vidim mog idola, brate. Znaš koga sam sad sreo malo pre, brate, ovog Rajketa malo, što snima za YouTube, brate. Oni i Urke zajedno snimaju, brate. A bila drama, prvo pa onda, viš kako se radu, brate. Vidite na kratko kao za dramu, oni kao ništa, to je bilo kao radi fore. Da skupe klince, kao... Koja prljavuša? Šta? Nešto si promijenio styling sad, nešto si kao u fasonu... Pa to sam dobio novi posao. O, radiš kao security ozbiljno. Da, u striptease baru. Moram da posjetim taj striptease bar. Poštovanje, ljubim ruke. Jebačina, skidaj se glava, jebačina. Medved s ljubavlju. Da. To je baš seksi, a od koga? Koliko ti imaš godina? Sasvim dovoljno. Dovoljno za šta? Za jedan seks. Ajde, koliko imaš? Punolatan si. Ako želiš da me iskoristiš. Gledaj kakvi kralj, pogledaj s kojom masem, pogledaj ga. Kakvi kraljinu. To lik sa Zizu. Pa to je neki youtuber, brate, pogledaj ga. Lik je legenda. Vidi ima neku pizza bocu, pogledaj. Viš prica iz nje. A ja čim tebe vidim na ovom momentu sada. Zapisao si mi srce. To je malo gej sa tvoje strane, ali razumljivo. O, koga to moje mumificirane oči vide? What's up, my Asian friend? How do you like this beautiful face? I know you are wet. Good as fuck. You want crazy Asian. Yeah. Where are some Asian bitches? Ajme, ti si neki luđak. Luđak. Pa ne bi ja tako sebi prestrogo osudio. Jebote, kako sam vruć. To je zaista anegdotalno. Čekaj sad da stavim ove jebazovne slušalice. Jel se čuje sad bolje, a? Ko na koncertu je. Znači možda zapevamo, je. Jebem ti. A možda skiješ masku s ovim kosi, aj molim ti. Neću joj kažem, bećam. Ajde, koliko imaš godina? Pitaš me koliko sam star da bi znala koliko mi je porastao ud. Spolni ud. Što mi jebo bre? Kakaj slikam, stani da pošlim drugarima, brate. Pa gdje si, brate, Bog te mazda, tražim te već mjesecima. I šta ćeš sad kad si me pronašao? Pa lik si na mjestu, Bog te, ti mene sjećaš? Pa, ne baš, ali tvoja njuška mi je poznata. Kako ti se sviđa moj mumificirani face? Dobar si, stari, dobar si. Nekim drogama, Bog. Ideš za tajemno kurve, brate. Možeš, odeš, brate, nađeš kurvu, izjebiješ iz te pare koliko ćeš potrošiti u klubu za nju. Ima smisla. To se zove ekonomska računica. A što ne odradiš neki live, brate? Dok ja nađem nešto zanimljivo, ovdje se u pičku materiju. Mogu bi ja da odradim live, ali ne mora da bude Omega, nego ja. Družim se sa svojom publikom, svojim milionskim auditorijumom. To i nije loše. Zaista moguće. Nije nemoguće u svakom slučaju. Daj, pokaži mi se, jebote. Kakav je to jezik ulica? Ajde, čao. Neko ću da jebem večeras. Neko ću da maksimalno rastrem od kulica večeras, kapiraš? Tako. Pozdravim moje pratioce na live-u. Pozdravim svoje pratioce na live-u. Ona kao, kod koga, šalji mi. Gaju posla neko, traži kod njega sigurno da tu. Haos, brate, ali sve bi htjeli da budu poznate. Kiti se tuđim perijem. Čekaj, nešto mi još da ti kažem. Nešto za kurve, brate. A najvjerovatnije. A neću ti se pretplatiti. Hoćeš. Oboje znamo da hoćeš. Jel tako? Tako je. Pa rekao sam ti, sve padno. Pre ili kasnije. Kao Marsovac. Wow. A si lep. Lep?
Ko Bog? Aj više od toga. Šta je pička, usro si se, a? Nis, Usro si se ko pička zadnja. A? nisam se Usro? Šalim se. Šta se usro bre, a? Nis, Šta se usro bre, a? nisam, Šta se usro bre, a? nisam. Legaran si, majke mi je. Ne bre, od kad si se rodio grmin jebot. Grob me rodio, kapiraš? Ja tebe kopiram. Ne, Kopiraš ko iz vulve, brat. Ko iz vagine, ko iz pičke. ne. Ko iz ženskog uda. Evo te izginuo. A brate, mnogo loše se čuješ, ne vredi, ili... Ma ne mogu da dišem kad ovim jebot. Šta bi ljudi dali da ti vide lice, jel? Jel bi dali pičke? Moguće. Vrlo moguće. Dobar dan, cenjeni gospodine. Kako ste u ovoj jezivoj noći? Jel snimaš sad? Možda malo Zašto? rekreativno. Komšija. Murija. Uje. Jel ti valjaš te maske, šta radiš? Ja sam glavni distributer. Može se reći da sam zaštitno lice. Koliko si meni fora ukrao ono... Nema na čemu. Ja tvoj. Ukrao si moju foru da živiš, je. Se urodio posle mene. Ti prvi vidim. I iskopirao me da živiš. Kapiraš? Mogu? Aj ne seri. Svi furaju tvoje fazone, omegli to. Pa jebi ga. Svi bi da budu tata. Ali ne ide. Da. Znaš koliko je ovo glupo, druže? Ja stavio masku, oni me banovali. Kaj snimaš? U granicama normale. Pa si sad šeširđija, Sad sam gej. Došao je da živi u Jasku i u Jasku je imao malu špecerajsku radnju. Beži bre. Šta ste se usrali? A legenda. A šta streamaš? Seks. Samo to, a? Samo to. 24/7 seks. HC jebačinu. Ništa, idemo mi Poljakinje tražiti u živi. Wow. Hey, my Nubian brother. Ova jakna mi je totalno seksi. Iz jednog razloga. Kad obučem ovo, cijela moja figura može da se lepo vidi. Ako sa onim kostimom sam kao vreće govanom. Anubis me mumificirao. Pre nego što me mumificirao, toliko sam napalio na moje telo za malo da me silovao. Tako treba, brate. To je baš jedan napaljeni kjer. Dešava se. I kažemo kad će smrt da dođe po tebe. Kaži. 1. januara ti ćeš obazrivo da se ponašaš, bit ćeš ono, ali on će dođi iza svojih leđa i reći će: ja sam došao po tebe, mladiću. Jel znaš, brate, zaslužio si to što... kad smrt dođe kod babe i pita: babo, hoćeš sok? On kaže: hoću, on kaže: sok.